od vašeg astrologa Sonje Bogdanović posle 20 godina u Južnoj centralnoj Americi. Evo, opet sam tu sa vama, da zvezdama. To su razne interesantne teme vezane za našu divnu nauku, za astrologiju, s kojom sam ja počela da se bavim pre više od 25 godina. I evo, još uvek tu sam. Ona je postala izvor moje inspiracije i smisao mog života i svih mojih akcija. Tako da želim stvarno ta lepa iskustva da podelim sa vama. Obično kada pričamo o astrologiji, kada čitamo neke knjige ili kada čitamo časopise, slušamo na televiziji i neke programe, postoji jedna velika razlika, kažem, između, to je popularna astrologija. I tačno cilj našeg današnjeg videa je da razjasnimo tu razliku između popularne i naučne astrologije. Kako to kažemo na španskom, astrologija popular i astrologija científica. Čime se bavi popularna astrologija? Njen smisao je da zabavi ljude. Znači da recimo imamo sad jedno fino kišno popodne, praznično, svi smo u svojim domovima, znači ušuškani sa svojom porodicom uživamo i prosto tražimo neki program gde bi se zabavili. U popularnoj astrologiji ima mnogo članaka, recimo u novinama ili emisija na televiziji, kaže on je Ovan, ja sam Strelac, vatreni smo znaci, pa treba dobro da se slažemo. Za razliku od popularne astrologije, naučna astrologija uzima u obzir da je astrološka karta kao naše principalno oružje za naš rad, jedna vrlo ozbiljna stvar, jedna vrlo ozbiljna analiza, naučna analiza. Svaka astrološka karta se sastoji od 4 osnovne komponente. Znači, ne radi se o nekim pogađanjima, nagađanjima, radi se o jednoj ozbiljnoj naučnoj analizi 4 osnovne komponente astrološke karte. Kada govorimo o te 4 komponente, to je 12 astroloških znaka, znači počevši sa ovnom, završavajući sa ribama, 12 kuća. Šta su kuće? To su sfere života. Sfere u kojima se te planete manifestuju, odražavaju. 10 glavnih planeta. Sad imamo tu i neke zvezde, ali i 144 glavnih planetarnih uticaja. Sad to ovako malo deluje zastrašujući, jao, 144, pogotovo za ljude koji žele da uče, da izučavaju astrologiju, ali ja uvek kada sam davala časove astrologije, što i dan danas radim, to radim na jedan način da ljudi, učeći simbolizam znakova i planeta, povezuju taj simbolizam. Znači da ga ne uče na pamet, nego da izvlače iz konteksta odgovor. Znači, razumeti simboliku jednog znaka, jedne kuće ili jedne planete i njihovog međusobnog odnosa je ključno da ne učimo na pamet ta 144 odnosa međuplanetarna. Sad, kakve to veze ima sa popularnom astrologijom? Normalno u popularnoj astrologiji, ovde u španskom govornom području je jako popularna jedna emisija koja se zove 12 srca. Znači da dovode učesnike koji pokušavaju da se nađu prema srodnosti svojih znakova. Mi imamo 4 temperamenta u psihologiji i 4 tipa znakova, vazdušni, vodeni, zemljani i vatreni. Znači, popularna astrologija se zasniva na tome da, recimo, vatreni znaci se slažu sa vazdušnim ili da se zemljani slažu sa vodenim i to je nešto jako uopšteno. Isto kao kad vi dajete neku prognozu samo na osnovu znaka. Pa kažete, sad u ovom momentu rakovima će ići mnogo dobro, lavovima će ići bolje ili vodolijama neće uopšte biti dobro. To je popularna astrologija, znači više namenjena da zabavi ljude
u neku ruku ona može biti tačna na osnovu tih kretanja planeta, mesečno kretanja planeta, nedeljno kretanja planeta, ali u većini slučajeva nije toliko tačna. Zašto, recimo, ponekad ljudi kažu ja sam ovan u horoskopu, ali uopšte ne ličim na ovna. Zašto mi ljudi ne doživljavaju kao ovna? Pa evo, u stvari u sledećem. Sunčev znak, znači znak koji mi znamo kao horoskopski znak, je u stvari samo položaj sunca u momentu našeg rođenja. Sunce, kažemo, traje u jednom znaku otprilike 30 dana. Jedne godine manje, jedne godine više, zato postoji, recimo, godine kad sam ja rođena, sunce je bilo na 29. stepenu raka. Znači, ja sam praktično zvanično rođena u znaku raka, samo što nisam uletela u taj lav koji sam toliko želela, zbog njihove snage, zbog njihove volje, zbog njihove istrajnosti, ali nisam uspela. Već sledeće godine, znači, sunce je već na datum mog rođenja ušlo u lava. Znači da je to 30 dana manje ili više, ali nikada tačno. Znači to je otprilike 30 dana. U zodijačkom krugu to je 30 stepeni, od 0 do 29. Znači već 0. stepen sledećeg znaka je sledeći znak. I sad, šta se dešava? Zašto jednog ovna ne prepoznajemo kao ovna? Zašto jednu škorpiju nekad ne prepoznajemo kao škorpiju? Zato što postoje atipični predstavnici svog znaka i tipični. Tipičan predstavnik svog znaka nema samo sunce u svom znaku, nego najmanje još 2-3 lične planete. Koje su lične planete? Venera, planeta zadovoljstva i ljubavi, Merkur, planeta misli, planeta biznisa, planeta komunikacije, Mars, koji je planeta energije, akcije i inicijative. Obično uzimam u obzir i mesec koji tranzitira svaka 2,5 dana iz znaka u znak, znači tu stvarno to je jako teško da se uklopi u svu tu priču. Znači ako osoba ima 2 ili 3 planete u jednom znaku, 3 planete mi zovemo stelijum u astrologiji, govorimo o tipičnom predstavniku tog znaka, osoba koja će imati sve osobine tog znaka. Znači, ako je ovan, onda je to jedna osoba dinamična, energična, osoba od akcije, osoba koja je brza po prirodi, osoba koja je tvrdoglava, koja uvek razmišlja po pravilu o privatnom biznisu, koja ne sluša savete i po pravilu osoba koja je nestrpljiva, koja treba da radi na svojoj strpljivosti. Šta je atipičan znak? I većina nas smo atipični. Znači imamo tu neku mešavinu, sunce nam je recimo u raku, ali ostale lične planete u susednim znacima i onda mi vučemo primese tih drugih znaka koji utiču na našu ličnost, na naš karakter, na naše ponašanje, na naše izbore u životu. Jer smo rekli da je sudbina, da je sreća, da je uspeh zapravo suma mogućnosti koje nam pružaju zvezde i naše dispozicije, odnosno akcije. Zato srećemo tipične i atipične i zato nekad kažu pa dobro, ovaj je rekao da si ti ovan, ali ti ne ličiš uopšte na ovna, znači verovatno osoba nema pojma, nije da nema pojma, nego se radi o atipičnom predstavniku svog znaka. Znači, popularna astrologija koja se bavi zabavom, ona ne uzima u obzir te činjenice. Naučna astrologija koja govori o atipičnim i tipičnim znacima i koja ne studira samo znak kao takav, nego vidi gde se nalaze druge planete, onda govori o jednoj jako važnoj stavci što je ascendent, način na koji nas drugi podznak, ascendent ili podznak, način na koji nas drugi doživljavaju, na koji nas drugi vide, takođe može da ublaži jednog snažnog ovna, njegovu prirodu, borbenu prirodu, ili može da pojača recimo jednu ribu, nekoga ko je u znaku ribe, ali u podznaku lav i onda će taj lav da njemu da tu snagu koja je potrebna
da bi doneo neke važne odluke u životu i trijumfovao. Znači, to je mnogo više od znaka, nego gledamo jedan celokupan raspored planeta, ne samo u znacima, nego i u kućama i međusobni odnos tih planeta. Znači, to je jedna složena studija koju mi dobijamo sa naučnom astrologijom, koja nam daje mogućnosti da odredimo, znači, natalne sposobnosti po rođenju jedne osobe i kada će i s kojom verovatnoćom te sposobnosti da se realizuju. To je već stvar prediktivne astrologije. Znači, ako osoba ima planete u određenim znacima, u određenim kućama, i ako o tome govorimo, planete u znacima više govore o našoj ličnosti, o našem karakteru, o našem temperamentu, načinu na koji reagujemo na određene događaje. I planete u kućama i taj raspored planeta u kućama zavisi od momenta našeg rođenja, jako je bitno da znamo moment ili približni moment našeg rođenja, ili da ih odredimo na osnovu nekih drugih metoda koje ja koristim ako osoba ne zna, nije upućena u moment rođenja. To je jako bitno da bismo mi odredili u kojoj sferi života ćemo imati određene pozitivne ili negativne uticaje. Pre mnogo godina moja profesorka astrologije uvek govorila da Jupiter, gde je Jupiter, tu je sreća, i gde je Saturn, tu je, neću da kažem nesreća, ali bih rekla da su to jedne teške životne lekcije kroz koje mi neminovno moramo da prođemo da bi naša duša na neki način prosperirala, da bi došla do određenog spiritualnog nivoa, i to neki ljudi zovu da ode u večnost. Ali se u tu večnost ne ulazi tek tako lako, kao što neki misle, da će da se završi ova egzistencija pa onda idemo u večnost. Ne. Treba proći mnogo egzistencija, treba platiti mnogo pogrešnih odluka, a vi već znate iz mog videa da je bolje platiti ih boljim delima, dobrim delima, nego plaćati ih patnjom. Znači, i za to postoji uvek opcija. Zato, moji dragi prijatelji, moj savet je uvek uraditi jednu detaljnu analizu vaše natalne karte, da vidimo te vaše natalne predispozicije. Planete nastavljaju da se kreću od momenta vašeg rođenja, dostižu određene pozicije u znacima, u kućama, i onda želimo, na primjer, da znamo šta će se desiti u 33. godini života od neke osobe, ili kad je taj potencijalni moment za brak, za razvod, kad je potencijalni moment kad treba da usmerimo sve svoje snage da dobijemo jedan dobar posao ili da osnujemo naš biznis. Znači, astrologija nam pomaže u svim sferama života. U sferi novca, u sferi posla, u sferi biznisa, u sferi zdravlja, gde tražiti zdravlje, da li na jedan klasičan ili na alternativan način, da li imamo nekih opasnosti na našem životnom putu i kada i kako da ih izbegnemo. Znači, to su već tranziti, znači položaj planeta u određenim kućama i određenim znacima, u određenim godinama života, praktično daju mogućnost da se te stvari dese ili ne dese, što opet govori o uticaju naše dispozicije ili naše akcije. Sve što je dato zvezdama, to se može realizovati uz odgovarajuću akciju. Ja sam uvek naglašavala da naučnik se rađa, da jedna muzička zvezda se rađa, da predsednik se rađa, da doktor se rađa, da kosmonaut se rađa. Znači, ne može to biti ako to nema u svojim zvezdama. Ima i ekstrema u tom smislu. Znači, nekih karata koje sam ja videla u toj jako velikoj, za 25 godina iskustva, ja sam videla karti koje ne predviđaju takav uspeh.
Ali šta se dešava s tim ljudima? Oni su uradili toliko dobrih stvari, toliko dobrih dela u svom životu, oni su toga negde bili svesni, da oni moraju jako puno da rade na, da kažem, na ljubavi prema čovečanstvu, da bi, da kažem, zaradili, zaslužili neku bolju sudbinu i bolje mogućnosti. I onda takvi ljudi, iako nemaju te elemente u svojoj karti, oni napreduju. Zato je funkcija astrologije, moji dragi prijatelji, ne prediktivna, da predviđa. Znači, njena funkcija je orijentativna. Ona nam daje orijentaciju kako da izaberemo bolje puteve u našem životu, lakše puteve i kako da na jedan bolji način, uspešniji način prebrodimo sve prepreke. Zato vas pozivam da svi, što je pre moguće, uradite svoju natalnu kartu, iskoristite i vidite, upoznate svoje mogućnosti da biste ih iskoristili i poboljšali. Sad tu su neka 2 telefona, neka 2 WhatsAppa, vi uvek imate 2 mogućnosti da uradite svoju konsultaciju, znači lično, zakazivanjem na WhatsApp, to su 669 138 0284 ili 063 1803 815. To je jedna mogućnost. Druga mogućnost, i jako važna za sve one od vas, ovaj video je na srpskom, ali svi oni koji znaju španski, svake subote u 4 ujutru, to je petak 8 sati, to je program Ere i Ere, to je radio program, na kome sam ja praktično učesnik. To je Poruka zvezda za sve nas, svakog petka u 8 uveče na latinoameričkom kontinentu, na južnoameričkom kontinentu i centralnoameričkom kontinentu, 8 sati vreme Meksika, 9 sati Meksika, Sinaloe, Culiacana, 9 sati vreme Mexico City-a i šire. Znači, tu se daju neke dublje analize, tu vi imate mogućnosti da naučite astrologiju, neke važne elemente koji će vam ulepšati život. To bi bilo sve za danas. Jedan srdačan pozdrav. Propratite moj kanal, dajte like, upišite se. Sad ja još uvek malo se borim s tim terminima, zato što sam dosta živela izvan zemlje, ali to je to. Znači, verujem da vam se dopala današnja tema i mi ćemo nastaviti sa ovakvom važnim temama za vas. Jedan srdačan pozdrav i doviđenja.